I pozdrav svima ljudi, Imersion ovdje. Danas igrat ćemo Minecraft na mom telefonu napokon posle 100 godina. Mislim, nikad nisam snimao Minecraft, nego posle 100 godina onako kao snimam ga. Mislim, napokon, pošto svi snimaju, jedva neki snimaju Clash Royale, a ja napokon snimam Minecraft. Sad, idemo preživljavanje. Da ubacim u kreativ. Ovo nekako mnogo teško. Ja sad sušita. Gdje sam se ja to stvorio? Moram sad da ubijemo one svinje. A neću, imaju malu svinjicu. Ubit ću neku drugu. Čekaj, ovo je njena mama, znači njih neću odiram, ne. Da, to je njena mama, a ja ću da ubijem ovo. Idem po one. Eto. Vidi. Ubi. Ja ne. Dobro. Ne mi želci. Ubi. Jeszcze svinju. Ako paniš u vodu, ubi. Ubijem svinju pola sata. 3 mesa od svinju. Sad da vidim da mogu da nađem neku ravnicu. Ja sam ovako sve... I samo da vam kažem, ako ovaj klip pređe jedno 110 lajkova, ne, ako ovaj, malo manje, ako ovaj klip pređe 30 lajkova, snimam drugi deo. Ok, znači ovdje je kamen i ovdje ću ocepam drva da bi mogu i kamen da uzmem. Znači, settings. Da vam pokažem nešto. Ako ste mogli da vidite. Ovdje došao nije. Dobro, nećemo sad. Ako ste možda vidjeli moj skin, plus možete i da znate koji skin sam u ovom imenu. To je to sve. Ok. Što je neko malo. Sada napravim crafting table ili radni stol, kako već. Sve ću to radim. I jedan crafting table, malo stipu. Napravit ćemo crafting treba, max.
Ništa. Daj bar da dobijem kozu. Da. Odlično sad. Ovo pećin. Gdje sam sad vidio kozu? Ako je palo unutra. Gdje je grana? Dobro, šta nas briga za kravu? Sad će da nastavimo ovako. Inače i ući ću ono kad ćemo da ispravimo. Ok, tu je dosta kamena. Čekaj, ajde 20. Ajde 20. Ajde 20. Sad da napravimo kameni kran. Beži bre. Eto, neću ja dobijem sad. Neću kameni da koristim, ne ga trošim, nego ću drvo. Iz 2 udarica. Onda pojemam jedno. Ajmo sa krampa. To mi kaže juga. Nikada. Imate svugdje ima po 20 komada. Više. To mi se malo treba. Malo XP, malo za pječnicu. Uopće, da ne došli gdje. Malo baklje. I dajmo. Свой Михаил не так, он не любит детей. Не смотрел на кубик. Кто не дает? Интересно. Где крава? Я им дала кожу. О, не снимала кожу. Я знаю. Тут убил. И мама выцепала. И правую ступку. Minäkään lapsi dela.
tako, ako pređe 30 lajkova, samo se snimam drugi deo sutra ili preko. Znači 10 nenađenih. Cap. Priža, okej. Idem da vidim, eto, ovčice. Daj mi vunice. Idem da nađem neku ravnicu ili neko selo. A to će se desiti malo sutra. Nema veze, što sam sad istrašila. Pa da, tamo na ova drva mi trebaju. A pada noć, trebam negdje da se sakrijem. Premala. Znači dok ne napravim kuću i krenut ću ja da ovdje samo će mi bude mala kuća. To. Ja sam se zagradio. A napravit ću ja još nešto. Da se nahranim. Naučujem mali zombijim i veliki. Stavim ovdje. Stavi se ne. To i ovdje. Ne to. Mislim je ovdje igrati. Mogu se mi zemlje. Stvari nepotrebno. Ovo moram da se čuvam. Znači, stvari koje su nepotrebne i koje su nepotrebne. Da imam neki sad. I sad ne stati. I to mi stikovi, da se čuvanje ne treba. Nešto sam malo radio, ali nema veze. Nešto sam malo radio u ovoj epizodi. Nema veze. Ostavite like, share, znači i to je to bilo od ove epizode. Lajkujte, šerite i subscribeujte se na moj kanal. I za sutra ili za 2 dana snimam novi video, drugi deo za preživljavanje. I vidimo se u